klavijature, pevanje. To nije sve što Master Blaster škola uči i razvija kao muzički izraz. Poseban odsek škole, tradicionalnog i popularno primenjivog instrumenta u sve prisutnijem muzičkom pravcu world music, odsek frule, vodi profesor Nebojša Brda Brdarić. Jedan aplauz molimo se za dva isto toliko posebna đaka, Maju Đorđević i Andreja Ivanića, koji će uz njega i uz klavirsku pratnju profesora Dejana Milosavljevića izvesti prelepu numeru Johna Lennona On My Love. Sada ćemo mu se vratiti svom silinom.